Sad car otkrio plan, gotova je, sada da uđemo u vezu. Noćas tokom igre istine došlo je do svađe između Dalile Dragojević i Filipa cara. Nakon sukoba, Filip se osamio u dvorištu sa Lazarom Čolićem Zolom i razgovarao sa njim o njegovom odnosu sa Dalilom. Ne da mi se da budem sa njom pa da je šutnem, jer nije ljudski, imao sam emocije prema njoj. Maja je anulirala, ušla je ovde, bolje nego ikad, pomutila mi je mozak. Ona neće da sasluša, rekao je car, neće da dopusti da dominiraš pored nje. Mogao si da je nateraš da kaže da te voli, video sam, rekao je Zola. Da, ja sam hteo da kažem nešto drugo. Ajde malo ti dam gasa da se posvađamo, ali sad, njih treba razvaljivati. Treba da je pustim mesec dana, da je ne gledam, da se vrati Dejana. Pa pustim Žišku i razvalim je. Moga sami da joj kažem ostavio sam te zato što sam ti video u očima da si losa, reao je car. Nemoj tako care, ne ide. Trbali ste da nasamo porazgovarate, rekao je Zola. Ma mogu ja sa njom Zola, da pričam kad god hoću, rekao je car. Neće da ti da da dominiraš nad njom, rekao je Zola. Sada da stupimo u vezu, bila bi savršena, samo da je ne ostavim. Sad je dobila 2 sata svađu i pijanstvo. Toliko si vredna u životu, rekao je car. Brutalna je bila rasprava, rekao je Zola. Čoveče, žena je plakala par puta sad u izolaciji. Treba joj praviti sada ping-pong od mozga. Trebao sam da joj kažem, ušla je makica, kraj je. Ona se oslobodila jer Maje nema, gotova je, rekao je car. Ne bih ja radio down, sad bih tek zapeo, rekao je Zola. Mogu je prevrteti sad u razgovoru da prizna da me voli, rekao je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.